Dragi moji lepi, moji lavovi, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo lavovi, koje to poruke i energije imamo za vas za sljedeću nedelju. I kao što znate već, ovo su kolektivna, generalna čitanja, znači nažalost neće da bude ovo čitanje za svakoga lava koji bude gledao ovaj video, ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas. Onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec, ako znate u kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špijunira, kao što ja uvek kažem, za partnera lava, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete tačno da prepoznate ko je šta uradio, uvek mogu biti uloge zamenjene u ovim kolektivnim čitanjima. Ok, da vidimo šta se dešava kod vas, kakvi su strelčevi imali čitanje, ja, ajde da vidimo šta ima kod vas. Da vidimo. Samo nešto pozitivno. Opa, vitez štapa, ovo je odlično, znači vitez štapa imamo ovdje, vatrena energija, vaša vatrena energija za neke od vas, neki putić mi znači planirate, negdje mi putujete, ne baš neko duže putovanje, ali nešto kratko, kraće znači za neke od vas, za druge od vas, evo konačno znači ovo je vaša, kao što sam rekla, vatrena energija, bit će vam ono konačno dobro, konačno znači stvari će početi da se pomeraju sa mrtve tačke, za neke od vas, ako ste imali znači neku stagnaciju trenutno u vašem životu, evo da znate, konačno znači pokret, ovo je jako jako dobra pozitivna energija. I isto tako, znači za neke od vas, neki ovdje, ko što ga ja uvijek nazovem Petar Pan, vam ulazi u život, vi koji ste sami, da znate, neka osoba koja jako teško se veže, malo je neozbiljna, malo je ono, ne može da ga uhvatiš nikako, znate, za neke od vas dame, vi koji ste same ili moje devojke, znači vi koji ste same, da znate, vrlo, vrlo moguće, neka takva osoba jako strastvena, jako ono, jako lepo izgleda, baš ono, jako su privlačni, ali ne, baš ne možeš da ih uhvatiš, znači ne možeš, takva je osoba, nisu baš ono, ne traže ozbiljnu vezu, ne želi ozbiljnu vezu, ili jednostavno sa vama neće htjeti trenutno u ozbiljnu vezu, znači to sam ovdje osjetila, da znate. Opa, šest pehara za neke od vas, isto tako, neka takva osoba, znači se vraća, vi koji ste imali posta sa takvom nekom osobom, vam se vraća definitivno već. Što imamo ovdje, devet novčića, opa, vidite ovo, ovdje ste odlični, znači osjećate se odlično, isto tako, ko da za neke od vas dame, pogotovo ne mora da bude samo dame, nego i muškarci, znači, ko da ste ono počeli da više obraćate pažnju na svoj izgled, možda ste isto počeli da trenirate, znači da isto tako možda i nešto promenite na sebi, razmišljate o tome za neke od vas, imamo znači da se malo ulepšate za neke od vas, imamo i tu situaciju, nešto mi tu planirate, ovo je princez, bože, paš u prevodu, paš pehara imamo ovdje, ponuda neka stiže ovdje, opa, kočija, da, za nekad vas negdje mi putujete, definitivno. Isto tako, ovo je velika arkana koja predstavlja raka, isto, uspeh, pokret, napredovanje, znači na poslu isto tako napredovanje, da mi znate, jako, jako dobra energija je ovo. Poslovni uspeh, isto tako, ajde da vidimo, i ko što znate, ovo čitanje može da bude vezano za posao, za ljubav ili neki drugi odnos ili situaciju, znači ne mora da bude za svakoga lava, samo romantično čitanje, bome, za puno lavova, ovo je romantično čitanje, dva pehara. Vidite ovo dva pehara, tamo šest pehara, znači ovo je neka osoba u kojoj ste jako zaljubljeni bili, ste sada ili ćete biti. Vidite ovo, znači dva pehara, wow, ali jako je, jako vas nervira pošto ne ide vašim tokom, znači ne ide onako kako bi vi htjeli da ide. Ova osoba jako je tvrdoglava, ali ako je toliko vam je privlačna, toliko izludi vas ono, ali opet po drugoj strani toliko vam je privlačna, toliko znači kao da ne možete da ih odolite, ili će da budete, ili takva osoba znači ulazi u vaš život. Za neka od vas
za koje je ovo ljubavno čitanje, da znate, vrlo moguće da ćete da mi potpišete neki ugovor, da će znači da vam bude ponuđeno na poslu, na vašem radnom mjestu ili na predovanje, ili znači neki, ili čak možda i menjate posao pa mi potpisujete neki ugovor, da znate, ali to je nešto, ako je to vaš slučaj, bit ćete jako zadovoljni, bit će vam puno bolje nego što vam je sada, da znate. Ok, opa, imamo ovdje i veliku arkanu pravdu. Ovo je znači velika arkana koja predstavlja horoskopski znak vagu, možda imate posla sa vagom, ili isto tako, znači ili isto tako imate vi negdje u natalu vagu, ali što sam htjela da kažem, za vas koji ste već u braku, ili znači živite sa nekom osobom, da znate, očekujte jako lijepe trenutke sa vašom osobom, baš ono harmoniju u braku, baš da se zbližite sa vašom osobom, ko da vam je pre malo to nedostajalo, ko da ste se osjećali da vas malo vaš partner, muž, žena, da vas zapostavlja, i evo ova osoba, vaša osoba to osjeća, da ste nezadovoljni, nesrećni, ono, da se osjećate jednostavno samo u tom braku, u toj vezi, da vam nije dovoljno dobro, da vam fali nešto, znači tu više, i ova vaša osoba će baš da se potrudi oko vas, da znate, ovo je odlično. Imamo ovdje isto tako i sud, škorpionska energija, možda imate posla sa škorpionom, da, neko želi da popravi, to upravo što sam izgovorila, neko želi da popravi znači situaciju sa vama, lavovi. Neko želi da ispravi stvar, pošto zna da lavice zaslužuju bolje. Da znate, neko isto tako, ovaj šarmer što sam rekla ovdje na početku, se vraća ovdje. Ova osoba želi novu šansu sa vama. Ova osoba želi da jednostavno uživa sa vama. Na vama je šta ćete vi. Da znate, vi koji imate neki sudski trenutno slučaj, definitivno ovdje će da bude... da se ovo razreši slučaj u vašu korist, ok? Da znate. Da vidimo. Dva pehara. Jako privlačite ovu osobu, jer sam rekla to već. Vidimo ovdje sad ovu naranđastu boju, jako ste im privlačni. Da, ali evo, sebičnog, to i osjećam, bili vi u braku, bili vi ovo, malo jesmo, malo nismo, ono neobavezna veza, znate. Šta god je ovdje, ili čak ovo može da bude situacija na poslu. Vidite, druga strana ovdje, kogod ovo za vas je, jako je bila sebična, samo je sebe gledala, svoj interes, svoje želje. Znači, šta oni hoće? Takva jednostavno osoba je u pitanju ovdje. Dok niste vi rekli, e, dosta ti je, nećeš više. Nećeš. Aha, sedam pehara. Da, za neke od vas isto tako imate posla sa osobom koja ima druge opcije, koja je zauzeta za neke od vas. Znači, ne mora da uvijek bude da su opcije drugi ljudi. Čak možda znači da je on uvijek zauzeta, uvijek, znači, ko što sam rekla, pogotovo i vi koji ste u braku, uvijek sve drugo im je bilo važnije od vas. Niste jednostavno ovoj osobi bili prioritet i tačka, što god to značilo, možda ono stalno rade, možda jednostavno više osoba želi da uživa vani sa društvom, nego da bude sa vama, šta god da je ovdje, ili da, možda su šarali, možda znači za neka od vas i da, ili su čak u braku, znači za neke od vas, imamo i tu situaciju, šta god da je, ali znači rekli ste, e, nećeš više, dosta je, ja želim više, ja želim bolje, umorili ste se od čekanja da bude bolje. Znači, to ovdje osjećam, aha, da, umorili ste se. I vidite ovo, imamo ovdje svet, kraj jednog ciklusa, ali uvijek kada nešto završi, počne nešto novo. Kako će da bude lavovi ovdje? Aha, četiri pehara, da, ne želite više te takve situacije, veze, ljude koji su sebični, baš sebičluk, veliki sebičluk je ovdje. I sve ono lako ćemo. Znate, jednostavno ste se osjećali, više vam je dosadilo to čekanje da bude bolje, da bude nešto bolje. To ovdje znači imamo situaciju.
emisiju dok niste stavili tačku, ali za neke od vas, ali da vidimo pravdu. Aha, bravo, evo mi vas, bravo, da, tačno znate šta želite, šta ne želite, znači i nema više odstupanja, popuštanja, rešili ste, donijeli ste neku važnu odluku za sebe, bilo ovo poslovno, bilo ovo ljubavno, šta god da je, i nema odstupanja, toliko ste snažni u toj vašoj odluki, znači da je to to, želite pravdu. Šta god to za vas značilo, želite, znači, želite korektnost u vašem životu, želite to i ništa manje od toga. Isto tako, dobro je za posao, da znate, dobro imate energiju za posao, kao što sam i rekla, uspjeh, znači karijeru, samo napred, slušajte isto tako svoju intuiciju, ok? Bićete jako intuitivni, pitanje je da li to slušate tu vašu intuiciju, to je ovdje pitanje, aha, vidite spehara, stiže ovdje ponude, opa, a spehara, ali isto tako ovdje osjećam, isto tako za vas koji ste sami, koji ste bili sa nekom osobom, koji su totalno, znači, kao što sam rekla, ono, neozbiljni. I neki novi ljudi ovdje. I ova osoba će da vam se vrati opet. To već znate, da vam se pojavi. Ali i novi udvarači ovdje su oko vas. I to imamo ovdje, znači, situaciju. Definitivno. Čak možda je i neko mlađi malo od vas. Ili tako mladoliko baš izgleda. Imamo ovdje 9 pehara. Da, vidite ovo, ispunjenje želje. Imamo ovdje. Isto tako, koda će opet da vam se vrati vaša kruna na glavu, šta god to za vas ovdje predstavljalo, znači koda ćete opet ono da se osjećate moćno, dostojanstveno, jako, samopouzdano, snažno, to ovdje znači osjećam, koda ćete da zablistate jednostavno, ponovo, i da, bit ćete kao magnet ono za ljude, znači da, i ova osoba, i vaša osoba, vi koji ste u braku, isto tako, koda će početi vaša osoba da vas gleda malo drugačijim očima. Znate, u novom svetlu, ono, pošto neka promjena iznutra vam se desila, ono, vi jednostavno ste ojačali, vi ste jači ovdje. I to je uvijek jako, jako privlačno. Niste ono, niste, znate kako se to prevede, nidi. Kako, znači, niste ono, da jednostavno ste rekli, ok, ako ti nećeš, šta god to za vas značilo, ja ću da jednostavno da se posvetim sebi. Ne treba mi niko. Imam sebe. Imam svoj život. Posvetit ću se svojim hobijima, svom društvu, prijateljima. Ima da izlazim. Ima da nešto lijepo za sebe napravim. Ima da uživam u svom životu. Neću nikog da molim, da čekam, da ono. Znate, u toj energiji ste ovdje. I onda je to jako, jako privlačno. Ko da uživate? Srećni ste. Pa čak i ako ste sami, srećni ste, lavovi. Ajmo sud. Aha, izvinjenje, da, neko želi novu šansu. Opa, puno komunikacija, čak možda neki strelac ovdje u pitanju. Vidite ovdje 8 štapa, čak za nekad vas nekoga preko interneta možda mi upoznajete. Ili ste upoznali ovu osobu preko interneta za neke od vas. Čak možda, znači, ne žive u istom gradu, kraju, čak i državi, znači, za neke od vas. Ali ja vam kažem, više ljudi oko vas će htjeti da, pogotovo vi koji ste sami, čak i vi koji ste zauzeti, neki udvarači, flert znači na pomolu, opa, vidite ovo, ljubavnici, opa, odluka, znači izaberite pametno, ok, pogotovo vi koji ste sami, znači izaberite pametno više ljudi, ja vam kažem oko vas, ko je najbolji za vas, ok, da, znači nemojte da spuštate svoje kriterijume, standarde, nego još ih podebljajte za vas, samo najbolje, da mi znate, ok? Da vidimo ovu jednu. Hmm,
Milestone, opa, ovo je jako, jako dobro, uspeh, neka prekretnica, nešto znači, nešto jako, jako dobro vama ovdje znači, ali to je više, osjećam ta u vama prekretnica, to nešto, kao što sam rekla, se je desilo, nešto ste riješili, nešto znači u vama se je preokrenilo, promenilo, i doći će onda i rezultati, uvijek je onda i izvana tako, nešto bitno, nešto bitno, bitno za vas, ali isto tako, za nekad vas, kao što sam rekla, na poslu mi očekujte napredovanje, neki uspeh, veliki uspeh, ok? Da znate, a consciousness of lack. Isto tako, nemojte da ono, samo razmišljate šta nemate u svom životu. Budite zahvalni za ono što već imate, je ovdje savjet, ok? Ajde još jednu ovu. Destiny is taking us down different paths. Da, za nekad vas, znači, raskinuli ste sa nekom osobom, i ta osoba vam se vraća. Znači, želi novu šansu. Na vama je što ćete vi htjeti. Opa, neko, evo što sam rekla, neko ima seksualne fantazije, znači, o vama. Da, znate što sam rekla, evo, nekome ste jako privlačni. To je to što ja imam za vas, lavovi. Ja vam želim jednu divnu nedjelju. Uživajte i naravno nemojte da zaboravite. Good vibes, only ljubim vas.